Đoganijeva priznala sve svoje laži. Novinari su večeras nastavili da rešetaju Marka Miljkovića koji je morao da odgovori na mnogo škatljivih pitanja. Pretiš da ćeš tužiti Anabelu zbog vređanja firme u kojoj si zaposleni vlasnik i da ćeš tužiti Anabelu što je rekla da koristiš nedozvoljene supstance, a hoćeš li tužiti nju ili Lunu koja je to rekla, bilo je pitanje za Miljkovića. Moja firma nije prešla taj paušalni deo koji je jako bitan. Ona ne posluje ni godinu dana. Ja radim sve na belo, nema problema, svi papiri su tu. Što se tiče nedozvoljenih supstanci, to je počelo od ranije i to je trenutno u procesu, nemam što da govorim specijalno. Što je Anabela iznala, trebalo je da proveri da li je laž ili istina. Luna je to demantovala, rekla je da je slagala. Koga ću da tužim, to je moja stvar i ja sam se dogovorio sa ljudima da tuže na svaku sitnicu koju mogu da naplate. Sve ću da dokažem na sudu, bit će javno suđenje, nema što da se krije, rekao je Marko. Novinari su zatim imali pitanje za Lunu Đogani. Rekla si da si slagala Anabelu kada si joj rekla da te je Marko napao fizički i zašto si je lagala, bilo je pitanje za Lunu. Lagala sam milion stvari jer sam bolesna i nisam normalna. Poremećena sam, nisam normalna. Nisam ironična, stvarno tako mislim, rekla je Luna. Ovo su teške teme, sama sam prošla kroz to i znam koliko puta sam eskivirala odgovore da ne ispadne da potvrđujem i da negiram. Rekla sam da ona psihički nije dobro, nisam znala da me je slagala, da se pomirala sa Markom, rekla sam joj da ona nije svoja i da radi na svom ponašanju. Ne kažeš da te teško obolela i da ima dijagnozu, ali ima nešto što nije kako treba. Ako ona kaže da je lagala, ja mogu i ne moram da je verujem. Volela bih da potraži stručnu pomoć, rekla je Anabela.